Ukoliko ste u poslednje dve nedelje išli iz pravca Zrenjanina ka Beogradu, morali ste naravno proći kroz naseljeno mesto Čenta i sigurno ste primetili ovu tablu koju smo i mi zabeležili, na kojoj piše Ljuba Šumar, YouTube, subscribe. I mi smo našli upravo, jel tako, čuvenog youtubera Ljubu Šumara, koji se nije libio da u svojoj 50. godini, jel tako, postane slavan. Naprotiv, reklo bi se da mu to sasvim prija, a sad ćemo čuti ovako iz prve ruke njegove utiske, njegove razloge zbog čega je krenuo u celu ovu priču. Ljubo, hvala vam pre svega što ste nas danas ugostili u vašem domu ovde u Čenti. Hvala i vama što ste došli. Koji je negde bio pre svega vaš povod, ideja, želja da se vinete u YouTube zvezde polako, ali sigurno vi to postajete, vaš kanal, koliko smo mogli da primetimo, iz dana u dan raste, dobijete nove subscribere, je li tako? Da. E, tako, ja i ovaj Dule mali komšija smo sedli tu i razgovarali. I kaže, ajde da snimamo, i tako smo počeli, jedan snimak, drugi snimak. On ušao mu kad idemo, on kad se zaglavimo, kad se prevrnemo, snimamo, pustimo kanal, gleda, imamo posetioce dosta, ajde, jedan, dva, tri, je tako je počelo. I sad sve više i više imamo. Sad za one koji možda još uvek ne znaju za vas, moj neki utisak da vi na vašem kanalu bukvalno svoj neki reality, ili tako, život svoj predstavljate, iako se bavite poljoprivredom, vi ne pričate i ne snimate samo poljoprivredne radove i slično, već to budu bukvalno priče iz vašeg svakodnevnog života, situacije u kojima se nađete, najčešće one jesu komične, ili to negdje cilj da se zabavi raja, što bi se reklo. E, da, da se zabavaju ljudi. Mi da, kako da kažem, kad uradimo to, taj snimak i to, da budu svi zadovoljni, mi, to je uživo, nije to neka montaža, nešto. A kako to, Ljubo, izgleda? Vi se probudite ujutru i odmah razmišljate, pretpostavljam, šta ćemo danas da radimo, šta ćemo danas da snimamo? Da. Kao mi na televiziji, tako, nešto tako. Isto, probudimo se i odmah, kaže Dule, tu idemo da radimo, i on kad odemo tamo, on ćemo snimamo to i to, šta će se desiti ako se prevrnemo, ako se zaglavimo. Ali pravite ti situacije nekad namerno ili one zaista se spontano dese? Ne, ne, namerno ništa, to se sve desi u šumu. Jel, a šta na primjer, ajde, koje biste izvojili situacije? Pa ima najviše iznerviranost kad natovarimo drva, kad smo tovarili ručno, dok nismo kupili ovu prikolicu, pa kad natovarimo ovu prikolicu ručno, i sve, i krenemo, i on se prevrne. Ne namre, prevrnemo 10 metara i ponovo tovarimo. To je muka živa. E, zato smo kupili sad ovu prikolicu i sad nema. Samo capa, capa, natovarimo i stovarimo. Ko da tovari to tebe? Nema više. A, koji su negde video zapisi izazvali najviše pažnje kod ljudi? Evo, videla sam pre neki dan, okačili ste i kako skuvati kafu bez struje, je li tako bi tako bilo? Je. Da. A potom i vadili ste sebi zub. I vadio sam zub sebi. Nisam išao kod lekara, vadio sam zub, bolo me, šumari vadu tako bez nekcija, bez svega. Ovo smo tu traktor namestili dizne, kad mi završili nema struje, šta ćemo, mi u šumu nosimo bocu, kuvamo kafu, ajde skuvamo kafu pre istorijskog rata, to više nema u Srbiji, u Jugoslaviji, kako da kažem. Mora da se snalazimo. A da li se desilo nekada nešto zabeležite, ipak odlučite da možda ne treba da se vidi, snimi, postavi na YouTube? Pa ne, to je pre bilo. Pre bilo, pa ne isključili kanal. Da, kanal vaš postoji dve godine, ali vi ste recimo tek u poslednje dva meseca zaista aktivni, jel da? Pa do, mećali smo snimku i to, ali ide, ne ide, ide, ne ide. E sad kad smo počeli da mećemo aktivno, sad se ljudi pridružuju. Znate, svako može imati svoj YouTube kanal, ali ono što je zanimljivo, nemamo mnogo ljudi, ajde da kažem, u zrelim godinama, ali tako, koji se bave tim. Nemamo, samo ja. Samo vi, ste to istražili, dobro. Sve, pogledali smo na kanale, nemamo, samo ja najstariji. Pa kako ste se snašli u toj nekoj generaciji među mladim ljudima koji su pretežno na YouTube? Pa ja mislim da sam ja još mlad za sad i ja kao, ne znam. Šta vam kaže porodica, ili imate podršku porodice, vaših meštana, kakvi su komentari? Svi imaju podršku, svi mi daju podršku, žena i ćerke i sve. A ne bude nekad za žena ili ćerke kaže, ali si tata morao baš to da snimiš? Ne, ona starija malo neki put je dare kaže, kad radi kod lekara tamo kaže, ja, ona ga vadi zub, ti si mora da pustiš to. E tako, ovako ne, ništa.
Jel postoji još neka tema, nešto što vi generalno radite u životu, biste volili da se zabeleže, nismo do sad videli? Pa ne znam šta da kažem, ja nisam stariji, nema više, gotovo je. To što radimo, ne znam šta može. Možda dobijemo pare neke ili nešto od YouTube. Je li to negde cilj sad vaš krajnji kada je YouTube kanal u pitanju? Pa to je naš cilj, ako može nešto se dobije, ako ne može, nikom ništa, opet to ostavimo na starom. Mi se reklamiramo i tamo na putu i ovamo. I sve radimo original da bude, nema montaže, nema ništa je sad. Da, čuli smo i od vašeg saradnika mladog da minimum montaže, ali tako bude, uglavnom ide što se kaže live, tako kako jeste, da, jeste snimljeno. Ima i kad smo tovarili bikove, kad je bilo to utovar, ima mnogo. To sve pravo, nema tu laži, nema ništa tu da se laže. To je to za sad. Ispričajte nam situaciju zanimljivu kako vas prepoznaju i na ulici, jel da? Eto, tako idemo u Zrenjanin, oni biću, jo, evo Ljuba Šumar, deca isto, kad idem kroz selo i kroz Zrenjanin, biće tu. Prepoznali me, eto više, puštamo snimkova i to i... Je li vama prija ta, eto da kažemo, slava? Po meni prija šta, ja nema šta da se sručujem, ja volim to da radim. A čula sam od vaše supruge malo čas da vi ste uvek voleli, pre nego ste krenuli ovaj YouTube kanal da radite, da se fotografišete, se slikate, je li tako? Da, ja sam volio stano, nisam da kažem neki da sam tegnut ili nešto, ja sam volio tako u društvu i da budem na kanale i na televizori, ali nisam mogo, eto sam sad... Uradili, sad će dvijemo, će da uspemo, nećemo. Razmišljate, možete da ubacite nekog u svoj kanal, u svoj video, možda to da nekad bude i supruga, član porodice, neko drugi? Pa ne znam, za sad nisam to razmišljao, ako bude, oni svi bežu nešto, ne volu i... Moramo da pomenemo i majice vaše, imate zaista kreativne natpise na majicama, malo čas snimili smo tamo i gomilu drugih. Možete i da se okrenete, da Stefan snimi, evo da vidimo šta piše na ovoj. U šumi radim, sa evrima se hladim. Pa ili ima evra od rada u šumi? Pa ima, ali to je crn dinar. Ja garantujem da oni što rade u rudnik, da imaju više vremena nego mi kad radimo. Evo odemo palo drvo, ako cap, mogu sam da umrem. Da ubije kozeta, udaram u glavu grana, da malo padam nasos. Juče kad smo radili... Dobro, da se vratimo na majice samo, ko vam usmišljava dizajn, natpise sve? Dizajn izmišlja, Dule, moj menadžer, komšija i Cane, Zet. Da li ih delite, prodajete, kako? Ne, deli mi, ne prodajem nikom, ne. To su oni smislili i on kubacio mi nešto. Spojimo i on kako nešto ne odgovara, mi odvojimo, odbacimo i je tako. Dobro, koliko shvatam, ovo je za sada, dakle, Ljubi Šumar, YouTube kanal Zabava. Ideja je da to postane jednog dana i zarada, ali tako? A od čega Ljuba Šumar danas živi zapravo? Danas živi od poljoprivrede i od šume. Jel može od poljoprivrede i šume da se živi ovde? Može, ali teško jako. Šta to znači? Mnogo treba se radi, malo para. Muka je živa. Ajde, od poljoprivrede, sad ima ta tehnika, traktor i komboj, pa ne radi se fizičko. A šuma teško, sad smo malo tu kupili prikulicu, pa sad malo lakše natovarimo ručno, dok je bilo ručno tovari, to je... Pa li ima neko da vam pomogne ovde u familiji, nikom? Ne, samo ja i Dule, moj menadžer. Dobro, vi ste ovde blaženi među ženama, ali tako imate tri čerke. Da, nema niko pomogne. Mi upalimo traktor, zakačimo, idemo, radimo, dođemo, nema niko. Ljubo? A žena neki put, ona kad doće, ona upali traktor, pa dođe, ako pukne guma, nešto. Ona samo dzipa, kupila i sad samo dzipa, tera. Ništa drugo. Ljubo, vi u svojim video zapisima isto na početku kažete da se ljudi, ali tako, lajkuju kanal da vas prate. Zbog čega treba da vas prate, šta biste vi poručili? Pa da nas ima što više. Da nas prate, da lajkuju, da nas ima što više, da neki dinar padne od YouTube-a, ako može, ako ne može. Nikom ništa. Hvala vam puno. Hvala i vama. We'll be right back.
Kažu da iza svakog uspešnog muškarca stoji pre svega, je li tako, jedna uspešna i velika žena. U ovom slučaju to ste vi, supruga Ljube Šumar. Eto, i malo čas i on vas je pomenuo i pohvalio da jeste podrška njemu i u ovome što radi na YouTube-u. Kako se vama zapravo isprva dopala ta ideja? Da li pratite sav njegov rad? Da li uopšte komentarišete? Da li možda sugerišete nešto? Tako je, hvala. Mislim da je u pravu. U početku sam se ja malo bunila za te njegove, ipak i on ima godina, ali sad jedan po jedan snima kako gleda, nisam ni gledala ono u početku, sad onako malo ubacim se pa pogledam kao, ali mislim da on to radi najviše radi omladine. Da bi mi ipak zdao neko znanje, da bi trebalo kroz njegov rad, da li je to šuma, da li je to poljoprivreda, da se i oni uključe. Ako neće neko da uči, znači treba imati i fakultet i običan radnik, ne možemo mi biti svi da smo neki filozofi, ipak mora i poljoprivrednik i šumar, znači da vide njegov rad kroz to, da se odluče šta će da rade. On bi i za tu omladinu. Nije on samo zbog njega, oni nekako imaju on svoju decu, da, ali... Da, dakle, vi ukazujete na taj edukativni moment. Da, gledala. Koji je vaš negde omiljeni video do sad? Po Šeznam ima tu dosta. Šeznam ono kad je išao da vrše, kad je pravio sklekove, ona je kiša pljuštila, baš sam ja bila na njivi, ja sam terala traktor, i onda smo stali da on tu pravi sklekove, kiša je padala, on je pravio sklekove i tako malo da... To njemu ništa nije teško. Ne mogu da zamislim, i on stvarno ima, što kaže, ipak 50 godina, ništa mu nije teško, i oni tegove diže, baca ih uvis, mislim, ima u njemu neka energija, tako da... Koju treba da podeli sa drugima. Tako je, da. Ipak i ta omladina može dosta lenije nego on što ima 50. Da, slažem se, hvala vam. Hvala i vama. A da čujemo ćerku šta kaže, kako se njoj dopada to što tata radi? Pa, sviđa mi se i volim to što on radi. Mm-hmm. Jesi imala želju možda nekad da učestvuješ u tim njegovim videima? Pa da, imala sam želju i bila sam. Jesi, u kom? Pa ne sveća se baš sad. Kad je peko prasa. Da, kad je peko prasa. Dobro, jesi dopala to iskustvo, ili bi volila da ponoviš, ili imaš možda ideju šta bi to još mogo tata da snima? Pa ne, ali bi volila opet da budem u videu. A, dobro. Evo, znači vidimo da će imati Ljuba saradnicu, definitivno. Šta kažu tvoje sestre starije? Imaš još dve starije sestre. Pa i njima se sviđaju. A drugari, drugarice, da li te sad po tati najviše poznaju? Pa da, i oni gledaju i... I šta kažu? Sviđa im se i kažu koji omiljeni video. Uglavnom to kad on vozi traktori i komba i tako. To bude najzanimljivije. Da, muškarcima.